odmah na početku iskoristio priliku da čestitam svim onima koji će biti nagrađeni i naravno da se zahvalim gradonačelniku što razume i daje svoj doprinos u ovome što vi radite. Jako je bitno da ste uspeli u ovoj teškoj situaciji, u osnovnom periodu koji je iza nas, da se ne ponavljamo, znamo svi koji smo probleme imali, da ste uspeli da organizujete takmičenja, jer takmičenje, sport nije samo takmičenje u stvari, ono obuhvata druge vrednosti kod mladih ljudi. Ono što je jako bitno, sport je nešto što je lepo, nešto što je zdravo i mi trebamo da radimo na svesti mladih da se bave sportom, jer baveći se sportom sigurno će rešavati neke stvari u životu na mnogo lakši način. Također bih se zahvalio i profesorima, odnosno nastavnicima, jer velika je stvar kada imate podršku onih koji su struka i koji na neki način su ta prva linija sa decom i iz tog razloga želim da vam čestitam što ste uspeli, opet kažem, u jednoj ovakvoj situaciji da se organizuje ovakva takmičenja. Svima vama želim puno uspeha kako u životu, tako i u čemu se bavite.